Pa di si mala čompava? Pa di si... Dođi vamo. Di si čompava? Isti. Ljudi, nismo isti. Ljudi, ima naranđaste oči. Traj s bebom. Slučajno. O, u sunce ti jebem. Hazbula. Ko je sretna beba? Usrala se. Ja ne mogu da verujem. Get new nappy. Šta je new nappy? Aha, ovo. Halo, mala, sad ćeš da vidiš, bato, šta je kazna. Sad ćeš na tebe u veš mašinu da ubaci, ništa ne brini. Nemojte mi nikad dete dati.